15 minuta. Želim da pozdravim moje goste koji nam dolaze iz ekonomske škole, direktora Dragana Aleksića, dobro jutro, Lazara Milutinovića, glavnog junaka ove naše priče, i Svetlanu Perić, dobro jutro. Ovo je priča o školskoj i đačkoj solidarnosti. Lazar ima problem, ali tu su njegovi prijatelji i drugari i čine sve da mu izađu u susret i da njegove muke ne bude tako velike. Svetlana. Lazar ima problem, on je oboleo od cerebralne paralize. Mi smo se odlučili, pošto već postoji mogućnost da on ozdravi, da mu pomognemo koliko god je to u našoj mogućnosti. Pokrenuli smo akciju na nivou odeljenja da skupimo novčana sredstva koja su mu potrebna. Izložili smo to i parlamentu i to je prihvaćeno na nivou škole. Mi smo već određene novčane sredstva prikupili, ali Lazaru je potrebno još malo. Zbog toga smo se obratili vama, jer svesni smo značaja medija i nadamo se da će svi humani ljudi na ovom svetu, no, odnosno... Koji na ovom svetu? Pa naravno, naravno, i putem interneta mogu da nas gledaju. Drago mi je da su to deca organizovala, tu je škola koja je podržala tu đačku akciju. U ovo vreme kada živimo sa tim lažnim humanitarcima, ovo je akcija koju mi želimo da podržimo. Podržala i škola, gospodine Aleksiću. Pa da, vidite, meni je drago da parlament ekonomske škole se upravo bavi ovim problemima, problema svog vaspitanja i obrazovanja, uređenja svoje sredine, kontakt sa profesorima, da što lakše i bezbolno rešavaju svoje probleme. Lazar je jedan omiljen učenik koga je društvo prihvatilo, on je i maturant ekonomske škole, tako da je meni drago, mi smo zdušno, ja kao direktor i nastavničko veće također je prihvatilo i učinit ćemo sve da Lazar bude sastavni deo tima. Lazar je pun optimizma, iako ima problem, ima nade i vere da može da bude bolje. Lazare, problem je od detinjstva, je li tako? Da, od samog rođenja. Rodio se u šestom mesecu, trudnoće, inkubator se pokvario, ostanem bez kiseonika i sami vidite posledice. Dobro, vremenom... Sve je bolje i bolje. Znači, ja od kad znam za sebe, idem na terapije, na vežbanje, idem na bazen, hidroterapije, 4 puta dnevno vežbam kući. To je to, trudim se. Nijednog trenutka nismo odustali? Nijednog trenutka. Evo, sad sam se popeo sam do televizije, treći sprat, bez problema, bez ičije pomoći. Tako da se trudim u svakom smislu da budem aktivan i da to za mene ne predstavlja neki problem. Ajmo sad konkretno o problemu. Imao si jednu terapiju, lečenje, posle tog lečenja, ajde kažemo u Centru zdravlja Izvor blizu Sopota, lečenje dalo rezultate, jel da? Dalo rezultate, 10 metra, bez kolica sam išao, bez ičije pomoći, mislim da je to... To je najsrećniji dan u tom životu, pretpostavljam. Da, najsrećniji dan i najsrećniji dan mojih drugara što su to videli i oni su srećni zbog toga. E sad, sledi novo lečenje, Lazar. I zbog toga su pokrenuli ovu akciju, zbog mene. Sledi novo lečenje, koliko je potrebno? 150.000 dinara za mesec dana, da bi ja boravio mesec dana tamo. Koliko ste prikupili, Svetlana? 80.000. 80, znači još 70.000 nekako nedostaje. Da. Vidimo tu saradnju i taj optimizam. Gospodine Aleksiću, škola je, što kažem, prihvatila Lazara kao ravnopravnog člana, izlazi u susret. Evo, do godine imaćemo i ovo inkluzivno, što se kaže, obrazovanje, ova nova pravila. Vi imate iskustva sa tim, očigledno. Mi smo kao škola ušli već, imamo nove oglede, nove profile, tako da što se ekonomske škole, nema to problema, mi smo spremni za sve te novine, tako da vidjet ćemo. Kakav je Lazar učenik? E, ne stiša na času, vidimo ako vropolji se malo. Pa o Lazaru može da govori najbolje njegov razne starešine, Mirjana Radojković. Ja kao direktor ga znam, Lazaru su moje vrata uvek otvorene, uvek dođe kod mene. Ali koliko znam, Lazar se bori sa vrlo dobrim i odličnim ocenama. Tu je dobar, vrlo dobar, što je veliki, veliki uspeh. Eto, sutradan možda i fakultet Lazare. Naravno, ekonomski planiram, ali prvo da stanem na svoje noge, pa sve ostalo tu se najviše trudim. Znači, radim 4 puta dnevno vežbe i... Čitavog života. I to je poruka koju želimo i ovog jutra da pošaljemo i roditeljima. Ako želimo da nam dete, iako sa velikim problemima bude rođeno, da bude ovako kao što je Lazar, mora da se borimo čitav život. I što kažemo, i vežba, i rad, i solidarnost, i druženje, i pomoć prijatelja, Svetlana. Da, to je veoma bitno. Lazaru bar naša pomoć puno znači. A nama to ne znači mnogo. Da mu pomognemo kad god njemu to treba.
Dobro, naćemo Lazara, četvrti je razred ekonomske škole, četvrto četiri. Ovo je prilika, profesore, direktore Aleksiću, da porazgovaramo i o aktivnostima ekonomske škole. Vi očigledno ove godine nećete imati problema sa upisom. Ekonomska škola je najpopularnija, jedna od najpopularnijih uz medicinsku. Jesmo najpopularniji, ali mi moramo da se borimo, moramo se uklapati u savremene tokove i trendove, mi moramo da tražimo nove oglede. Imamo jednog bankarskog službenika, borimo se da dobijemo komercijalnog službenika, tako da ćemo ući sa novim ogledima najverovatnije. A što se tiče plana upisa... Broj odeljenja ostao isti? Isti kao i prošle godine, tako da nećemo imati to problem. I bit će sami odlikaši, kao i obično? Pa uglavnom nama dolaze odlična deca, ali kao i odlični izlaze iz škole. Da, i postižete neke rezultate na ovim takmičenjima? Pa čujte, mi smo svake godine u nekom takmičenju prvaci države. Ove godine smo i domaćini iz poslovne informatike. Bili smo, znači, prošle godine prvaci na republičkom takmičenju 7. i 8. maja. Organizujemo to republičko takmičenje, a sutradan, u petak, pošto imamo međunarodnu saradnju i sa školom iz Rumunije, ovo je četvrta godina, imamo tu razmenu profesora i učenika, 20 profesora i 25 učenika, odlazi na trodnevnu razmenu, razmenu iskustva, poznanje nove kulture, civilizacije, a kasnije ćemo krenuti sa usavršavanjem jezika, pošto je velika barijera rumunski jezik, i normalno pokušat ćemo preko Saveza balkanskih zemalja da krenemo i na praksu. Sjajno, sjajno. Hvala na gostovanju i na kraju ovog razgovora još jednom da... Pozovemo sve ljude koji žele da pomognu Lazaru Milutinoviću. Ovo su pravi humanitarci, đački, đačka solidarnost na delu, podržana akcija od same ekonomske škole. Dakle, za lečenje i za onaj slobodan korak, malo duži od onih 10 metara, Lazaru je neophodno još 70.000 dinara. Đaci, profesori, škola prikupila 80.000, 150 je neophodno, pa verujem da posle ove naše priče naći se dobri ljudi, a dobrog sveta, bez obzira na teške ekonomske prilike ovdje ima. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. U nastavku programa, dragi prijatelji, da...